Ja želim da iskoristim još jednu priliku da pozdravim našeg danas govornika, koga svi poznajemo, ali možda ne svi, evo sestra je ovde po prvi put možda, on je brat Vigodmina, zovemo Boban, ime mu je Slobodan Bodvaj, vidim pripremio je ovde tablu koju će se koristiti i možda smo mu malo odvojili vremena, ali je o pola 12 je, ja bih čak izostavio i ovu pesmu pre nego što ide i dao bi njemu reći. Boga ne zvala. Drage braći i sestre, dragi braći i sestre, da li ste dobro jutro se? Dakle sam te cbine, astra zemljaca. Da li ste dobro se probudili? Dakle, ați prebudit mă bine. Dacă v-ați trezit bine. Dacă v-ați trezit bine. Să cazi? Da. Da? Da. Da. Ovaj dan e lep. I zaista e divin. Ziua aceasta este frumoasă. Cu Domnul Boșie. Ziua asta este frumoasă și este... Ako biste imali jedno pitanje ili jednu želju koju biste tražili Bog, kao što to imamo priliku s Solomonu. Dakle, već su vam trebali. Šta biste tražili? Čerat svi čeru, dakle, svi se čerec čeva, kaže Solomon. Koju biste jednu samo da imate želju? Samo jednu želju da imate, koju biste želju imali? Samo trebali. Intelektualno. Da ostanemo Bogu verni, Bogu verni. Treba duše. To je najveće. Koju bismo jednu želju imali samo? Trebate nam kaj ti maga de la šede vleta barosu. Su mangana. Caru šonom. Dito. To maga ta. Bekte virgo, se te vari ko šaru šangali. Ure ma gomri, te ti da prema. Kaj ti gomri ti te kako. To je lepa želja. To je lepa želja. Kredince, kredince. Ja verujem da svako od nas, kad bismo sada trebali da odgovaramo, imao bi određenu želju da traži od Gospoda. Mi pače vam neko rek, cel te la kaj ti mangal samo bo, mi što trebala kaj ti te gandil pe, ka su mangalali la še devita. Šta bi to bilo, ne znam. Su mangana, to me mi kureči, jedna. Ali ono što je David tražio od Gospoda, piše u Bibliji. Su mangla od David iskirila na Biblije. U 27. psalmu, psalam 27, četvrti stih. Žoltar buson hit. Psalam 27, 4. David samo jedno traži. Žoltar bišćev ta šta? Jak man ga numašal o David? Za jedno samo molim Gospoda. Samo to ište. Ili samo to traži. Da živim u domu Gospodnjem sve dane života svojega, da gledam krasotu Gospodnju i ranim u crkvu njegovu. 27.4. Egyet kérek az Úrtól, azért esekedem, hogy a házában, életemnek minden idejében, hogy nézhessem az Úrnak szépségét, és gyönyörködhessem az ő templomában. Da li biste vi ovakvu neku želju imali most? Suntem evitume nekako su vađu te mangan, te da še ne vleta nekako su. Šta je u vreme cara Davida bio dom Boži? Su sta andeli Davidovki vreme kaj ti juđu andeli de vleko kr. Šta je bio dom Boži? Su sta andeli de vleko kr David ideje ime. Korto ljudi. Sanktuar. Imamo na tablu. Svetinja. Svetinja. Sanktuaru. Umesto šatora koji je Mojsije načinio, David je imao hram. U stvari nije još napravljen hram, Solomon je kada si napravio hram, ali je imao svetinju. U vreme cara Davida, dom Boži je bio svetinja. Andeli Davidovki vreme kada sam korak. Nakon gdje onem cari i bitime budista. Ešarta. Šta je svetinja? Svoju svetu sem čigu. Koliko znamo o svetinju?
Sada je namen peko ko centru centrigo. Mi proučavamo tromesečja o svetinji. A men treba raka kad nešu negi decke. Koliko nam je poznata ova tema? Če prinjede ja negi decke? Generalno, naši teolozi koje sam ja slušao, stručnjaci, profesori, tvrde... O profesoru da je pene? Da jako mali broj adventista poznaje istinu o svetinju. Nađom cega jedan da žive ure pri nje neke ke ileske. A vidjet ćemo šta tu proroštva... A vidjet ćemo šta tu proroštva govori. De rabaraka je sopinjeno u svetu svetljenu. Šta je svetinja? Soj o santuaru. Kad biste trebali da napišete sastav, kako deca pišu sastav u školi, šta bi napisali u sastavu o svetinji? Sastav, tema sastava je svetinja. Dete to bolate skrin sari cnera klubo, soj skrin atumen po centredu. Koliko biste stranica napisali u svesti? Sode li ga iskrin atumen kakali po centredu? Neko bi napisao dva reda i gotovo. Bune iskrin atumen, hudura teko comija. Šta je svetinja? Soju Sančigo. A kako piješte Dumnezeu? Da li je moguće da baptiste pitate da li znate šta je uronjavanje u vodu? Baptiste, crkva, baptista. Se nekam gre baptista. Da pitate, jeste čuli za uronjavanje u vodu, za krštenje u vodu? Hete pušenje da hađa dam tu men pokere šigo. A baptisti kažu, pa ne znamo šta je. Mom prednači hađa dam pokere šigo do pa. Ali to moguće? Keke, čeči? Ne moguće. Najčeči. Da pitate pentakostalce. Te pušenje pentakostalne. Da li ste čuli za govorenje jezicima? A ja dam po šiba. A pentakostalac da vam kaže, pa nema pojma, nikad čuo u tome nisam ništa. On penak kančina hrtate, kančina gdje ne hrtate. Ne moguće, zar ne? Da pitate katolika, da li ste čuli za papu? Te pušenje ali katolikošu ne hrtate, pe papa. A katolik kaže, pa nikad čuo. Jedna okotolikuša čihaća da čijuka. Nemoguće. Najsad. Da pitate muslimana da li je čuo za Muhameda. Te pušenje muslimanom kaća da je po Muhamed. A on kaže nekoga čuo, ko je taj Muhamed? Čijuka na haća da suj koniku. Opet nemoguće. Da pitate njehovim svedokije za transfuziju krvi. Te pušenje jehovone. Za krv da prijeme u bolnicu. Te primine u rad, a do... Oni kažu, mi nismo, ne znamo mi za to. Čija djeda, čija žena? Opet nemoguće. Da pitate pravoslavce o svetom Savi, a oni da kažu, ne znamo koji je sveti Sava. Pravoslavci, opet nemoguće. Te pušenje ortodoksu ne peko posen, posen čigo. Sveti Sava, ne znam. Pa nemoguće da ne znam. Da pitate mormone za zlatne ploče i za Josefa Smitha, opet nemoguće da ne znam. To su neke suštinske istine za te crkve. Te pušenje mormone ne gdje peka kala... Zlatne ploče. Sunakne tabli. Vidite, a da pitamo adventistu šta je svetinja? Da te pušenje ali adventisto ne... Da li je moguće da kažu pa ne znam baš, nisam baš siguran da znam. Ko bi imam na čistom sasa zoli pokrđena v sakupelu, osem, ejde. To bilo sramoto da ne znam. Ja mogu da vam kažem, za svojih 18 godina koliko sam u crkvi, me je kajmo ga nešao kto brde je krencovano i mohazom. Ja isto nisam znao o svetinji ništa. Činjeno čime je sakuferu ostem... Hej... Do skoro! Do skoro! Gde je cela vreme? Dikuliči njegu makeri. Ja sam zavoleo ovu istinu. Me je vadi sadom kaj te jedinako ko čečimo. Jeo sam kao gladan! Halom samo bo kalu. Satima i satima i satima. Le časonenca hoka bo kalosma. Desetine, desetine sati. Le časonenca deš časore, deš časore. Danima i danima. Le djesanca, le djesanca. Želeo sam što više da se napojim iz tog izvora. Kamo pekako teđina maj bute majku. Ja pozivam i vas da probate. A kada bi tu me kaj te probali? Kako je slatko. Če gugluj. Kako je to poslastica. Če belčeš šigo, če gugloj. Proučavajte predmet o svetinji. Proučavajte o svetinji istinu.
La vară de pe Biblie, de la Biblia o cecimo. Šta znamo o svetinji? Zonje na amen. Gdje pa sam tu? Šta je David pripremio za svetinju? Za hram. Soke si ti sadao David? Nije mogu da sazida jer je imao krvave ruke, rabodio ratove. Bog će njega te kisiti la krata leva sale, kje put, ande put horcele. Ali njegov sin Solomon će to uraditi. Devo mugala pe pekura kod pošalova. Šta je David pripremio svom sinu za svetinu? Soke si ti sad dao pro o David pekara klikle, co mu kla pekara klikle šalomonu tu kaj te kisiti. Znate od čega su izgrađeni zidovi svetinje, hram, Solomonovo hram? Je nekada bi se okrljila da ne čepe le baha krljile? Ko zna? Le sanktuara kako se, kako se gradio hram? Ko zna? Sare piti se la oko sanktuara. Kako se gradio hram? Da ne čepe le baha. Gde su pravljene, gde su pravljeni kameni blokovi za zidove? Kaj krljile kaka la baha su, ke se kisele opro pentru sanktuara? Ne znam. De ne cipeli baka? Mermerne ploče. De su pravljene? U Jerusalimu? A do Jerusalima koji bile kakala ploče? Ne, su gotove donošene. Donešene su gotove iz rudnika koji je bio udaljen. Da se ne čuje kamen u Jerusalimu, da se ne čuje čekić u Jerusalimu. A deli den de gvanje gata kizitime? Znate kolike blokove su klesali daleko od Jerusalima i nosili u Jerusalim? Znate kolike blokove velike? Jenika su li bakan gdje baš po sanktuaru? Neki od blokova, braći i sestre, želim da obratimo pažnju na ovo. Hvala makaj tebe nek se vidjel meša. Neki od blokova, braći i sestre, bili su dimenzije kao ova crkvena sala, prostorija ova. Jedan blok je bio toliki veliki. Neki od blokova su bili toliko veliki. E gdje ga ko bol sa akje si time pentru sanktuaru, sako koji mohazi? Bilo je manjih, a bilo je i većih. Sad ima i barani majcine. A zamislite ovoliki blok kao ova sala. Mermer. Grdik tu me sarko koji ima ohazo kubur baro blokku. Ja sam pomagao jednom mom komši kamenorescu da nosimo ovaj, ali jako je težak, mala ploča, tanka, mermerna, ali jako teška. Dime, a ti sad ovoga som si dojek cne tegla kaj te vaza, da ne odim kvalita. Ne znam, da li ste vi imali priliku da probate kako je teška ploča mermerna? Tako mi je teško kad ti vazim, Bog te gledaj si da ne mermeda. Ali zamislite, ovoliku veliku. A ovo, kako je težak. Kamen, koliko je težak. Če parila. Oni su to nosili u Jerusalim. Bog je kem gleda da jedu Jerusalemu. Kako je to veličanstveno, braći i sestri. Če čudalo to što sam im donato. Šta je David još spremio za svetinju? Soma je si ti sad dao David pentru sanktuar. Nećemo čitati u prvoj dnevnika 24. poglavlju, nećemo čitati 21. dnevnika 24. kaže. Prva dnevnika 24. Nećemo da čitamo, nećemo samo kaže 9. Prva dnevnika. O dnevnik sa vojlu. Dnevnika, 24. poglavlje. Kaže da je David spremio 24 hora sveštenika. Hora, kada dođe hor da peva. Gdje si ti sad dao David više te štara korone kaj te gilavi? 24 hora. Više te štara korone te gilavi. Napravio je pesmaricu David. Krda gili. 99 psalama od 150 su Davidovi psalama. Jevališ te je, to što te peta sa li Davidovi. Da se peva. Kaj te gilavi. Neke instrumente je David izmislio za službu u svetinu. O David, o proko ti sad dala pentru sanctuar, kaj te gilavim kakala instrumentele dentro plasma, dentro šoltarbe. Postavio je 4000 muzičara. Da, šta da mi lez muzikanto, ne kaj te gilavim. Zamislite orkestar od 4000 instrumentata. Ne tu me dem de šta da mi lez, kje si ti sad dao pro David, kaj numa te gilavim. Lepota za uho, lepota za animo. Šukali pa šukanti hađaran duma, e gili. Lepota u svetini za oko. Šukali li jak ugetini. 288 pevača. Kruša tohtova li štohtov
Manu stavi glame. 120 trubača. I šel te biš trubače? Prva dnevnika 29, 3 do 5 kaže. Prva dnevnika. Carin ima pa dnevnika. Prva dnevnika 29. Kronika, da, 29. Prva dnevnika 29, od 3 do 5, samo pročito treći stih. Prva dnevnika 29, 3. Kaže David, i još iz ljubavi k domu Boga svojega, što imam svoga zlata i srebra, osim svega što sam pripravio za dom sveti, daje mi to na dom Boga svojega. Ezen fölül, mivel nagy kedvem van az én Istenem házához, ami kincsem aranyom és ezüstöm van, odaadom az én Istenem házának szükségére azok meleg, amelyeket szeretném a ház számára. 3000 talenta zlata. 3000 talentum aranyom. Ofir zlata, znači nije bilo kakvog zlata. Ofir aranyom. I 7000 talenta čistoga srebra. És 7000 talentum tiszta ezüstöm. Da se oblože zidovi domovima. A házak falainak beborítására. Zašto toliko David dao? Szóta dao David kocom. Treći stih kaže. Menelo tritu. Iz ljubavi. Dendo seretetto. Iz ljubavi prema Bogu. Dendo seretetto domli vašo del. I poziva narod, ako i vi imate nešto, drago vam dajte. Vitu me na karel u lašo djetke, dendo ilo sukamente dendem. David je voleo svetinu. O David čejula kako sento tam, kako sento. On je čeznuo da bude svaki dan u Božjoj svetinji, u Božjem prisustvu. O falali li Davido svakom percu ti na čelu pošao deli. Psalm 27.4 kaže da ranim u crku njegu gledam krasotu gospodinu. 27.4 psalm. 27.4 kaže David da gledam krasotu gospodnju. Egyet kérek az Úrtól, azért esedezem, hogy lakhassam az Úr házában életemnek minden idejében. Bog je Bog lepote. O dél lékosukáni fel becsületetlen. Bog voli lépo. O dél csejolosuká, csejolosukáni. Znáte, ima jedna videoigrica, videoigra ima, jedna. Sin má egy játékú kaj králi, bo minden toho. Farma, pravi se stoka za stoku hrana. Grl kola to rekao. Proizvodnja hrane, proizvodnja. Pohabenko, tu, grl. I imate jednu farmu i onda radite na toj farmu. Cimak, cini farma tako te grl drugi. I sad ja kad sam igrao tu igricu, ja sam gledao samo što veći profit da napravim. Kek peko da ja tiko se konomaka mogaj te kravi ko so profitu kaj majke maj bari hadati. Ali je bila postojala mogućnost da se ta farma i ukrašava, dekoracije da se stavljaju, cveće, dekoracije. Pa nama kaj ti to, a neko da ja tiko vidu ljudjete. Ja sam zanemario te dekoracije, šta će mi dekoracija, ne donose profit. Ne, na trobu sad ima ljudje. One, ma tebi mu da hadati. Pravio sam zemlju, sadio sam, gradio sam. I samo da budem profit, obzornim pare. No ma, te ti sad doma rekaj da mi je mnogo profitan. Dok jednog dana nisam nešto shvatio. Gipunik je gječino mesec. Što više imate dekoracija na farmi, cveća i dekoracija. Sad je maj butlu ljudje, kada se sam tu peti dvora. Jeftinija je proizvodnja hrani. Ma jeftinoj, ki je hlabeneko upele. Proizvodnja. Jeha benekog i elgi si tiše. Zato što su radnici na farmi, imate tamo i radnike, zadovoljni, srećni su, veseli su i radi i zadovoljstva. I onda je jeftinija proizvodnja. Manje platite radnike. Peki, budi savi kada tuga manuši jeftino budi, pa ljudje, ako nama jeftino veli sami.
Te n-ai găsit parite că rămâne. Că ți-am iat o ca na mei obrodă din sadă, una pe ce buchi. Ja sam sklonio ona polja i one štale i kokošince, ja sam to sklonio. Ja na njegov će jeftino kak je butik, ali gdje ti kada buki. I uzo sam, što više sam uzo dekoracija, cveća. Šudom kule butalo, to ne sako felo sa to koji ti sada, to uglavnom ma kak je kedje buki. Ispunio sam 100% da je ta farma lepa, tamo ima u procentima koliko si ulepšao farmu, ja sam došao do 100%. Sai că soia tico că e un de grav 100% că s-a cădat la mai șucată vila de chiba. Și znate koliko sam plaćao proizvodnju hrane? Je ne sole potjetno vašo haben. Nula dinar. Zero dinar. Džada proizvodnja. Zbog čega, braći i sestri? Zbog lepote. Vašo šukar, ko kanči na drugu sada te potjetno? Da li nije tako i carstvo nebesko? Najčeći ka bi reći rekli kada je? Kada je? Lepota! O šukarimu. Mnogo znači. But simnal. Stari sin? Mogu proraklo. Samo je bio zainteresovan da radi, da radi, da radi, da radi za oca, da radi, da proizvodi. Le, po proraklo ima de kude sakajte grb buti, te grb buti pe kada dete. I onda se i naljutio, naravno kasnije se naljutio na oca. I brema polela pe kada. Jer je bio opterećen samo zaradom. Bo, numai pe că harna s-a s-a aleg să ne. Ali, brăci și sestre, zamislite starii sina. Gândiți-mă pe lecă proraclo. Da je uživao u tome, da mu to bilo lepo i zadovoljstvo da radi. Ca na pepe mu clacă, ti n-am mai cărut budile la dolența, te numai si, legunența. Sigur nu se ne bine utio la oță. Aleg să ne s-a pe curat. Da li e nașa slujba Bogu, zadovoljstvo ili optericenie? Voi la mine s-ar crea buchi, de de ketve, de ghef, voi numai nu s-ar o crale de legă. Slujba u smetini nu e samo doctrina. N-ai numai o șucari mode cără chele de blechi buchi. Ma da ima i doctrine. Sunt mi șucari modele de blechi buchi. Nego se u smetini otkriva i lepota. Garar vec șucari modele de blechi împărăție. Da li ste videli lepotu u smetini? Dumendica, anele de blechi buchi o șucari mode. Ako imate problem sa time... E sam tu me problema da sam? Svako za sebe neka razmišlja. Samo go pekete kad idete. Ako postavljate sebi možda u sebi pitanje, ma šta priča ovaj, kakva svetinja, o čemu priča, kakva lepota, kakva priča? A kada te gledit pe kad me so kušem, ako pe so orbim, ako so jo sam klaro, te pe češu kad imali da veko orbim pe, te to pe ko pro kerdiš. To je dobar znak, ako tako vam nije jasno šta ja pričam. Te najte me ga encelep to kad so orbim a mekana. To je dobar znak da uzmete malo i da proučavate istinu o svetinji. Te lena de tu maro vas, te drabaran kaj te je fina maj pedeš. A rekli biste zašto ja to moram da pručam? Šta me i to treba? Sotak sam me ti drabara, sotak sam tu me manca. Pa me, to nije potrebno za spasenje. Kude naj vašo mundujire, plan da mundujire? Nemojte brzo donosi takve zapičke. Na nekako so odrbe to mene. Da slušamo šta kaže duh proroštvo. Ja ti razlog mi nego tu... Ellen White. Ellen White. Ellen White. Velika borba, mare luta. Mare luta. Proverite mi sve što ja čitam ovde. Zabavno mi to nekaj. Ja sam donio knjigu, on je ovdje u laptopu, ali donio sam knjigu. Ako hoćete, evo, ako ne veruje neko od vas, neka evo knjiga, proverite. Zabavno se, zabavno mi. Kaže na 397. strani. Me neko je 30. ali šepta. Velika borba. Predmet svetinje i istražnog suda. Istina o svetinji. Istražni sud. Le devleki... Kad se sudi, da li neko dobar ili nije dobar, sud. Kanamel, kaj te iterilo, iteletu. Predmet svetinje istražnog suda, Boži narod treba da razume jasno i pravilno. Kana, ala ta velo laša li kaj te iteri. Sintar kudo manuško snijentu, k odel čečima se iteri. Svi bi trebali da steknu lično poznanje. Savo sintel... Da lično znaju to. Saj mi ješa sintel inzirektu te kasov krda. O položaju i veru našeg velikog poglavara svešteničkog. Kada je jednak o sen to deli o Igo Zbirovu. Ako ne znaju, da ćete sad ako ne znaju. Te na žene. Inače, treba da znaju, inače... Vi kada znaju sad te na žene, ulašio deli o
Kaže nam ovaj, inače će biti nemoguće da u ovom posljednjem vremenu imaju pravu veru. A nekak je u došlo vreme sudjiva, se nam je u Igošago, Dilipevku, Gajinaku, ostane to deli očeće. Ili da zauzmu stav. Ili da zauzmu stav za Gospoda i ne mogu drugačije, kao Martin Luther. Vojte penem kako te vukam delele, gdje bih hteš i nalome kras. Koji to ne znaju, neće moći ne, u posljednje vreme da imaju tu veru i da imaju, da imaju taj stav. Sunt în ele manuș, că o deli o ceciu, voi te mugăm pe o curculasa, că n-ai de. Nece moci da să čuvaju položaj koji Bog želi da imaju kao adventisti u ovom svetu danas. Nece moci da să čuvaju položaj, nivo, položaj, najsar... status. Nece moci da să čuvaju, pašće. Te na mugasa medele de vreko vas, svako gdje je pirata, pirata. Svako, sad prosto, pazite ovu izjavu, svako, samo Bog, svako od vernika crkve, samo Bog da je imao azok togure, ima da spasi ili izgubi svoju dušu. Sam sam već alati njerom pregojil, sam sam alati njerom ozirokirat. Od čega? Sotar. Kako neke sveti? Sam, varo so sam varo. Ima. Da li verujete u ovdje? Pa kada nekada je kresenog santuara? Jel mi verujete duh proroštva? Pa kada nekada je kekenjme? Pa daj da bacimo duh proroštva, šta će nam duh proroštva? Co tako da mama mi kekenjme? Svako ima ili da spasi ili da izgubi svoju dušu, ako ne zna ovo, predmet svetinje. Svete njene romanuška, po santuaru? Braćo i sestre, toliko je svetinja napadana kroz istoriju adventističkog pokreta. Marijan Fontošoj, nemam vremena da vam govorim. Beli kao neki vreme kako sanktuar. Ballinger, Ford, u novije vreme, pastor Ford sa Univerziteta Andrews. Ballinger, mnogi su ustajali protiv doktrine o svetini. Sotona ustaje protiv doktrine o svetini. Sam budje neka šir enele laši devlijeku šatani kada budji. Najnapadanija doktrina u našoj crkvi danas je doktrina o svetini. Bud manuša šir enele laši devlijeku. Ko ima internet, neka provere što. Kako vi stojite? Sarko nam držima. Ja verujem da Bog poziva ovog jutra. Svečani poziv je upućen svakom od nas da preispita i da kaže šta je to Boban Slobodan pričao danas. Patnje vam dekura kula šele da kada krada, kaj je tijertina kod svoj kuda od sanktuara. Učite dublje u svetini. Ja imam materijala ako vam treba, ali na srpskom, nažalost. Sma vi imate da primate... Verujem da bi na rumunskom. Sma, vi imate nekako pentru sanctua, kaj te drabarăm, te gine mai bun. Te te sunt eu mai bun, credeți. Pucajte Richard Davidson. Ima, se vreau, sigurno je Richard Davidson bio u Rumuniji, da ima sedmi predavanje, tako, u Srbiji. Malo nam dobro Richard. Richard Davidson, pucajte, vi rećete. On je najveći stručnjak u pitanju doktrine o svetinje. Dakle, u svetinji vidimo lepotu, estetika, andosantuaru di ka ušugarimo. Lepota, estetika, istina, dogmatika, očećimo, i dobrota, etika. Plašimo la etika. Da. Sve ove tri stvari možemo da proučavamo široko. Pazite, ja sam pravio sa sebe jednu skriptu. Svakako kada govorimo o svetinji treba napomenuti i ovo. Predmeti u svetinji koji se nalaze. Predmeti u svetinji. Šta se nalaze u svetinji? Predmeti. Što se nalaze u sanktuaru? Predmeti. Šta se nalaze? Što se nalaze u sanktuaru? Što se nalaze u sanktuaru? U predvorju, dvorištu, šta se nalazi u dvorištu? Co se nalazi u predvora? Žrtveni oltar i? Altar u žrtve. I? He? Umivaonica, tako. Lidjano petva. Da, umivaonica. U svetinji, u prvom delu svetinje, šta se nalazi? Stolica. Sa desne strane imamo jedan sto sa hlebovima. Pečećiri, a ne sa vas sin, ik meseli le imam rasa. 12 hlebova na tom stolu, za svaku hleb jedan hleb.
gde su tu i mandal, kako da mi stali? Sa leve strane, kad se uđe u svetinju, ima šta? Bezprigoricu. Sedmokraki svešnjak. Jevta djetotor, dobre. I šta se nalazi pred sam ulaz u drugo odelenje svetinje, na svetinjama? Anglij, sardjan, sanglij, su srbi. Sardjan. Kad je on je oltar? Dobro. Kad je on je oltar pre zavese? Kad je on je oltar? Kad prinosio? Dim, da ide. Kajal otru. A dar u dim, u dim. I u najsvetijem delu svetinje, svetinja, svetinjama, šta se nalazilo? Lada. Kovčeg, zavet. I lada. Da. Vidite, ne vidi se, ali evo ga žrtveni oltar, prvo. Prvo žrtveni oltar, u hod u dvorištu. A tamo u žerve. Šta predstavlja oltar? Co je jedan trikakaj? Isusa Hrista. O, Santo Jezus. Ja vam kaže, gle, jagnje Božije. Zapravo za stanje se Jezušo, di glede vleko bapićo. Isus kaže, kada ja budem podignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. Me kanate, ja upravo da čerip ne vla Santo Jezušu. Ovaj žrtveni oltar predstavlja uzdizanje Isusa Hrista na krst. Kako je kada je na ti altaru žrtve kumulate u vaša menga? Umivaonica, umivaonica. Očaro. Očaro. Predstavlja isto Isusa Hrista. Cale je Jezus jerke pesa. Isus je rekao Samarijanki da je on voda života. Bog je dao Jezušu la Samarijanki k Bobi oz ilet vize. Voda koju će on svojim telom, svojom žrtvom dati. Bobi kaj delo pa i kaj namajlati truše vašoma. Sto sa hlebovima. I mi celi ne magranca. Predstavlja isto Isusa Hrista. Cale Jezušu jelke pesme. Jer Isus rekao ja sam hleb života. Me dao Jezušu jo sam... Koji na vjeci. Svečnjak sa leve strane sedmokraki ili menora. Pesten gori u djelje tatovu. Isto predstavlja Isusa Hrista. Stali Jezuša jelče pesme. Zato što je Isus rekao, ja sam svetlost svetu. E da, io sam lumina lumi. Kad je on je oltar? U altari. Predstavlja isto Isusa Hrista. Stali Jezuša jelče pesme. Jer Isus rekao, ko Jezušu ne da. Niko neće doći ka ocu, do kroza me. Niko neće doći kod Boga nego kroz Isusa Hrista. Samo kroz Isusa Hrista se ide kod Boga. Konina je nete i mande, ma pordat pre mande. Kao što je onaj din, samo što je onaj din, kao što je onaj din iz prvog dela svetinje prelazio preko zavese i ulazio na kovčeg zaveta padao, na poklopac. Kuda tu djela pordat pre mande kersova. Padao je dakle dim na poklopac, a poklopac šta predstavlja? Ja la prda kako tu. Kaporet bi rekli, jevreji kaporet. O židovi kina kaporet. Poklopac ili pomirilište, pomirilište. Pomirenje, pomirenje. Isus je taj poklopac. On pomiri čoveka sa Bogom. Bog, avidi. Avribek i sadan kaj kada desta. I sam kovčnik zaveta predstavlja Isusa Hrista. Kaj je cari kovčnik zaveta. U kovčilotu li Jezuša sa Avribek i sadan kaj kada desta. Jer je Isus rekao, došao sam da ispunim zakon, ne da ukinem zakon, nego da ispunim. Bo avilaka i te pirinam da utrebire, na te pagadu. Predmet svetinje, kao što reče Duh proroštva, je veoma bitan za nas danas. Kako sam klav, mnogi on fonto što ga malo sama, a da malo idete. Duh sveti, naravno, kroz Duh proroštva kaže sljedeće. O santo sam gleda kako ne dam igre, maj duho. Isto u velikoj borbi na strani 3, 4, 6. Santo energy vibe, 3 inč dar show. Predmet svetinje, istina u svetinji, bio je ključ koji je otvorio tajnu razočarenja 1844. godine. Kija, bio je ključ. Istina o svetinji je bio ključ. O santuaru saj kije, kaj putrda avri. Koji je otvorio tajnu misteriju. Eden, jod sad nebe nebe. Kako
Pa da li? Taj ključ predmet svetinje otvorio je pogled u niz istina. O sam klaro, a vi pute da li imam što ti godi kada je? Kaj ti je prijatelj u Čečinu? Povezanih istina i skladnih istina, povezanih istina. U Čeču kopčilo to li debisa? Koje su pokazale da je Božija ruka vodila veliki adventni pokret. So, a vi se kada li da šite veliko vas tim grda bude njihvo adventistane? I objasnio položaj i zadatak Božjih naroda. A vi se kada li da šite besa Anglija romano? I odredila mu njegove sadašnje dužnosti. I odredila mu je sadašnje dužnosti, što sad treba da radi, Boži narod. Tako, a vi se kad dala u santuaru, ko so se te grad le devle ko njipo? Čeči mu dali kako santuaru? Dakle, predmet svetinje čini četiri stvari, kroz ovaj citat Duha Božjega. Četiri stvari čini. Predmet svetinje. O santuaru štar buđe se kada to. Ključ koji je otvorio tajno razočarenja. I ti je so koji te da, a vi od dinjeriko. Otvorio je pogled na niz istina. A vi koji te da očećimo maškar, odete maškarizme. Objasnio položaj i zadatak Božjeg naroda. Soj li je devlepeni poku Ferodotu. I odredio mu njegove sadašnje dužnosti. Te so ja kana okotela shi so chekete la shi gosne de vek ni po akana studijom. Otkrivena tajna razočarenja, kad je otkrivena? Hiram Edson u kukuruzu, u polju kukuruza, Hiram Edson, kad je hodao kroz kukuruze, kada je jela maškar od kukuruza, posle razočarenja, kad su se razočarali, Jezus došao, Hasada sa istati kredica ki će bila o Jezusu. Bog mu je otkrio. Odila kardale. Do 2300 dana i noći onda će se svetinja očistiti. A ne duj mi, pele duj mi da tetri šla gdje? Da ne idemo u dubinu, znači Hiramu Edsonu je tada Bog otkrio kroz doktrinu o svetinji zašto su oni bili razočarani. Šta je to? Zašto Isus nije došao? Воно ќе обонуме са кресота на жака нека ти начин, те ќе би дао Иисус обонуме са хасаде пеги са сти кредица. Дакле, доктрина о светини, листина о светини е отворила ключ за тајно разочарење. Те вон пелесо, ага, пелекресо хасаде вон пеги кредица, утрди дали и чечимо. Друга ствар? Од другите пути? Он је отворио поглед на низ истина. Олашио дел, а ви пута дали, га дали и дружили ми е, Koje istine? Soj čeči. Šta znamo iz svetinje? Koje istine? Nam otkriva svetinja. Koje istine nam otkriva svetinje? Znamo ko je Hristos. Jednako nije ujedušen. Njegovu prirodu. K centarom šakom četi idioti. Hristovu službu. Ledevleki služba. Koji se vide kroz simbole žrtvenog sistema. Dikala prda pežirka. Šta drugo znamo? Sodina Pedrito. Znamo o Svetom Duhu. I napo Svetu Santelko. Jer je on ta svetlost Žižaka. Bovi o Vila Vilago Šago. I zadatak koji on ima, Duh Sveti, u čišćenju svetinje. Zadatak. Leko kutele Šigo, kaj će ti stitil? Da. Koji Duh Sveti ima za čišćenje svetinje. Kaj će ti stitil o Santuaru? Treće znamo o zakonu Božijem. Genali devleki lede u porungoj. Jer je bio kopček zaveta, tamo bile su kopče u kopčegu. Kande kuda santuaro sad i lada odiš poročilotve. Četvrto. I štarto. Znamo o milosti Božijoj. Genak o del milosti joj. Blagodat. Čeći makoj. Jer je bio onaj poklopac koji je predstavljao pomirilište se zvalo ili kaporet. Poklopac za kopčegu, poklopac. I kvedelu samo prav peku da je vlada. Znamo znači za blagodat, tu se vidi blagodat. Jenavi peku da opod. Znamo o molitvi. Jenako mangimo. Praktičnom hrišćanstvu. Praktikušom jenati mangamo. Kad koji se pali u svetinji predstavlja molitve. K manganape je vašo santuar. Znamo i o kraju vremena.
Vinanul e împărat în încă vreme. Eschatologia. Eschatologie. Biblijskom razvoju događaja u stvarnom svetu. U stvorenom svetu. Ke Biblija pita dame ga majutavu. Jer su praznici u svetinji ukazivali timski. Znači praznici koje imamo, sedam praznika, su ukazivali... S nami je štav. Kronološki. Znamo koji su praznici, vidite, no, treba da poručavamo doktrinu svetinji. Pasha, jer tako imamo Pasku. S nami Paška. Šta imamo dalje? Suma s nami inkl. Su i ne pelisala je jefta i ne lip. Pasha. I Paška. Praznik beskvasnih hlebova. Bez kvasa, hleb, bez kvasa. Prvjera pujni. Praznik prvina. Praznik prvina. Prvih snopova, kada su se prvi snopovi žita davali. Kradena od njih. Praznik sedmica, pedesetnica, 50 dana. Po pedanje, ziva čizećima. Praznik truba. Truba, praznik truba. Sibutale praznik. I imamo dan očišćenja ili Jom Kipur. Žezini. Jom Kipur, dan očišćenja. Veliki praznik kada se kada je prvosveštenik ulazio u svetinja svetinja. Kako na Mišelandu u Rašajande... Ziva kureciri. Ziva kureciri. Sve su to tipovi, a imamo i antitipove u, u Novom Zavetu. Pasha je Hristos. Pasha je lentilo Santo Jezus. Prvo Koričane 5.7 kaže, jer Pasha naša zaklad se za nas Hristos. Ne možete. Pasha naša zaklad se za nas Hristos. Ako o Jezus dame ko jelki pezu. Elektrale i duše treba. Može da pitaš, ajde, ja sam ugrepan. Prvo Korinčanima 5.7. Znači imamo antitipove svih starozavetnih praznika u Novom Zavetu sad ispunjeni. Neki su ispunjeni, samo se praznik Senica nije ispunio. Ti si čeo to gledali da reku, po vas to dalje tako i stava pomitru, po vas neki volo pojtok me kisen obušviti baranje po Hristu šmega dosta do tijeti. Ajde da kažemo ovako, Pasha je Hristos, ovo što je brat pročitao, drugi praznik je beskvasni hlebovi, to je, to predstavlja Isusa koji je bio bez greha, bez greha. Isus nije imao pakat, nije imao greh. Le, sam to ne izušao, kanči pakat, da li praznik prvina, antitip tog praznika iz Starog Zaveta jeste kada je Isus prvorođeni iz mrtvih ustao iz groba, vas predstavljamo. Prvorođeni iz mrtvih. O Jezusu ušljava u patrito djelju. Praznik sedmice ili pedesetnica, antitip je šta? Ziva činzećimi. Antitip se mu ispunio u Novom Zavetu na dan pedesetnice kad se izlio Duh Sveti na apostole, na učenike, u gornjoj sobi. Kada Alineo peda ženi u Santo Santler. Praznik truba. Zagotavlja trubu. Antitip se ispunio u Novom Zavetu kada? 22. oktobar 1844. godine. Praznik truba. Praznik truba, ezer njun sa nebe nebe, oktobar 8. keterike, kretirane. Kada Isus, znači, šta je se desilo tog dana? Zašto on značajan taj dan? 22. oktobar. To je trikude oktobar 8. keterike, ezer njun sa nebe nebe. Isus je iz svetinje prešao u svetinju nad svetinjama na taj dan. U svetu je izvišao ruku še da sam tekst na tebe. A greška je bila što su oni mislili da će onda očisti zemlju. Von grešu mesa, a mamu što lepa kuka zemlina, ako je pristitit pesa se punio. Da će doći, da će doći na zemlju. Kada te bilo Jezus te lepa kuka. I praznik Senica. Praznik Grur. Sedam dana se slavio. Je tada i ne. Sedmog meseca Tišrija. Od 15. Tišrija do 21. Je tato gdje je tato što? Kažem, to, je, to treba da se sve lepo proučava, nemamo vremena sad, ali samo ukratko. Naj, vreme je svako prvo sam te izdjelila tmeka njega baro da tmeni. Slavio se, dakle, sedam dana. Okor i ne perila pijem ta djej. Ljudi su izlazili iz svojih domova i pravili su šatore i tu su boravili. U manu štjana, ali ne bih ga krate, ja nam ušla i ne perila. To se još nije ispunilo u Novom Zavetu. Inga će perila sam u Novu Testament. To će da se ispuni prilikom okupljanja svog Božijeg naroda kad Isus dođe. Onda će da se ispuni praznik Senica. Gdje ćemo biti, znate, kada putujemo,
tu prosto kaže, kada budemo putovali prema nebeskom Jerusalimu, prema Božjem prestolu, jednu subotu ćemo provesti na jednoj planeti i tu će biti praznik Senica. Kolega, prekodelate in plinim petrega, ko je tato Jezus penelo boba, k kanalata ved, ko je dušu, kaj te vela sida v peku manuša, ne, ala ti ne pelisara, do sabato djej. Dakle, to je to je antitip, dakle, ovaj praznika Senica. Praznik na 14. Nisan, da ne to ne govorimo, tačno imamo i ovdje i datum, ja bih mogu da vam pokažem, kada, recimo, u 2013. godini, Paska je bila 26. marta. A nekako boš, marci... Eto, malo interesantno. Marci još u svom otonikam stakom. Bila je Paska, 26. marta. A pedesetnica je padala ove godine 15. maj. Siva... 15. maj. Praznik truba 5. septembra. Sad skoro je bilo praznik truba. Srbotora trube sa septembra 2. Jom Kipur 14. septembra. Imate ovu tablicu na internetu, možda skinete tablicu da znate tačno do 2020. kojeg datuma je koji praznik. Lijepo internet, vam te nikad zakupio. Mi više vremena nemamo, ja sam u Zajtungu. Koji je položaj Božjeg naroda? Narod nije bio spreman, kaže, do proroštva. U velikoj borbi isto. Čišćenje svetinje. Kuracida sanktuaru. Označava odstranjivanje greha. Te kuracita marapodatle. Dakle, čisti se naše telo je svetinja. I samo ovaj citat da pročitam i tu ću završiti. Velika borba, 503. strana. Sada, dok naš veliki prvosveštenik vrši službu pomirenja za nas, dok Isus treba da nastojimo da nađi, da budemo savršeni u njemu. Naš spasitelj se čak ni u jednom jedinom mišlju nije dao navesti da popusti iskušenju. Ni mislima nije grešio. U ljudskom srcu Sotona obično nađe neku slabu tačku koju može da iskoristi. Ponekad grešna sklonost se uvek gaji, što potvrđuje snagu Sotoninih kušanja. Hristos je međutim s pravom mogao da kaže o sebi, jer ide knez ovoga sveta, a u meni nema ništa. Ide Sotona i nema ništa u Isusu grešno. O šatanjam u te djal, kada je sam to je duši kanči vino bogat na rekao. On je održao zapovesti svoga oca. Bovin gadapik da deki poročilo tve. I u njemu nije bilo greha. Kada sam to je duši na kanči bogat. Duh prošla kaže sljedeći citat, duh, vi proverite šta. Kad kao je Ellen G. White. To je stanje, to stanje u kojem se moraju naći svi oni koji žele da se održe u vreme nevolje i duševne teskobe. To je stanje u kojem se moraju naći svi oni. Zakonu, kada ja sam tepiral, tepiral, a ne mogu vešvenjure. To je stanje u kojem se moramo naći. Mi ne možemo sami, Duh Sveti je taj koji je tu da bi to učinio u nama. A me koliko ga činjena, sam te magali, ne sam te koliko uzor, kaj te vedle. Ali čitajte veliku pogodu i već. Da borate Ellen G. White. U viđenju koje mi je dato, kaže Ellen G. White. Meni je Ellen G. White. Moj anđeo pratilac je rekao. Mogu anđelo su samanca. Vreme je gotovo. Znači daje ga. Na izmaku je. Pokuši to. Da li se Isusov divni lik ocrta ogleda u vama? Bojem di čovjek, anda ti meni li sam na Isušovki karakter. Onako kako bi trebalo.
Царство Трупула. Затим ми је указао на земљу, показао ми је земљу, Сикарама ми ту, и видела сам да они који су недавно прибили вест, Савенари до Хаќаде ла Вестета, Трећег анђела, по трите анђело, треба да изврши једну припрему. Сунте век зил Андре и Гути. Анђео је рекао, по анђелу пита, будите спремни, Авено прокесити ме. Будите спремни. Авено прокесили ме. Будите спремни. Авено прокесили ме. Морате бити мртви за овај свет. Сите авето ме мулега кала лумека. Више ми лика да раније. Сара гла куде? Сите ме мулега кала лумека. Видела сам. Медикно. Да е велико дело. К будја нела лумеки. Требало да се изврши. Трубурка е тежал вегбе. За них и то за кратко време. Vaske ke lume savina engedele meške lipeli de vrik sunt ja lipe e kuti. I kao što vidimo na ovoj slici, doktrina o svetinji je glavčina točka, u centru točka, glavčina točka je... Sarso di hakat ka pedabra ando sanktuaru. Sve ostale istine su one žbice ili žice na točku koje izlaze iz ove doktrine glavne. Sako fero će ćemo savina vidjeti nekako sanktuaru. Ne imam vremena još da pričam više. Nemam vremena. Ja želim da apelujem na vas, verujem da Bog apeluje na vas, na sve nas. Patjama da je neka kada smo naši ljudi. Da proučavamo doktrinu svetinu. Kad je da bara desne santuar. Nijedna crkva osim adventističke crkve. Čekam da li biće la adventista na Bogu. Nema istinu o svetinu. Najlečen čećemo desne santuar. Jedino adventistička crkva ima istinu o svetinu. Numa i kad je la adventistu. I zadatak koji treba da obavim u poslednje vreme. Te oferodato što sam te krvo njim polite vreko. Da bismo obavili taj zadatak. A me te gledate krako oferodato. Moramo poznavati istinu svetinu. Sam te gleda k sojenem ti o santuaru. Jer kako ćemo objaviti istinu ako ne znamo sami istinu? Sam je na me te dava hoda, a vrlo kako će ćemo despre santuar, me ti na njena dobim. Znam da je vreme Božje. Želim da Bog blagoslovi sve nas u ovom pravcu. Urašujete, a dila me samo vrlo? Oni koji gledaju preko interneta na YouTube-u. Stavili kan o internetu po YouTube. Pozivam isto da proučavamo doktrinu o sveti. A kravlika ti si kjon despre santuaru? Ako možda niste adventista. Potka nas na adventistu, ne? Proučite. Zabaran. Pogledajte. Likan. Istinu o sveti. Počećemo despre santuar. Odbacite predrasude koje imate. Šude na veku da lalome kao budjesto se na desmano idu. Proučite, pogledajte. Da, vana, dikan. I sami odlučite. E tu me mogo, pa sam tu me soba da brate. I mi, braći i sestri, isto tako. Ve me narate pije. Neka Bog blagoslovi svoj narod, ovo poslednje vreme. Ulašite te divka kada sastavljiv po nike pari u došovu vreme. U ime Isusa.